Pozdrav svete! Dobrodošli u ARK sa MacoLom. Pre nego što nastavimo sa današnjim klipom, bacite taj like, share, subscribe i ako već niste, kliknite na link našeg foruma. O da, dobro ste čuli, otvorili smo forum, imate link dole u opisu i dođite da se družimo. Uglavnom, nije bi bilo dosta, ja sam imao problema sa šuljevima i tako dalje i tako dalje. Pravili smo ajvar i ostale gurabije i sada vas mnogo ne smaram. Ajde da temamo nešto danas. Kao po običaju, nemam ništa u planu. Šta? Šta je ovo sunce? A ljudi i bit će ovdje, vidi ga ovaj. Je, moj Gojko. A ljudi i bit će ovdje posla da pokosimo. E, tako je već bolje. Much better, Gojko. Much better. Gojko, prekini. Šta radiš to, čovječ? Jode, tebi dobro, čovječ, opet si ob... nije bitno, ljudi. Uglavnom, Gojko ima... Gojko spojio na masu, ko što vidite. Ali, naša baza je tu i sve tu kao što je bilo. Malo smo nešto... Oh my god, kakva divna steampunk kuća. Otkud to ovde, baš se pitam. Wow. Kakve lepe foteljice. Dobar dan u kući. Još to sam debo. Ja izgledam kao na bova, čovječe. Dobar dan u kuću. Dobar dan, dobar dan. E, vidite, znam, ovo je moja kuća. Znam da ste to znali, nema veze. Evo ovdje smo malo do one drvene kućice. Malo smo je preobratili u steampunk. Malo smo tu dodali stvari. I ovdje imamo spratić, kao što vidite. Sa još nekim gurabijama, ali o tom potom. Uglavnom, idemo da vidimo šta ćemo da temamo danas. Znam da sam vam nedostajao, znam nedostajao, ali ste i vi meni. Ali šta da se radi? Život je nepredviđena. Šta lupetam više? Daj da vidim šta ću da temam. Da, naravno. Oho, šta ćemo da temamo danas? Metal se topi, nice. U redu. Zbog čega sam ja ušao? Fucking staklenik! Vidim pčele! Da, nije ni bitno. Uglavnom, da vidimo šta ćemo da temamo danas. Zuji mi nešto u glavi opet. A, to je drop. Mislio sam da mi zuji u glavi opet pritisak. Odano kulena što sam ždrao! Da. Da, opet hoću nešto da jedem. Nije ni bitno. Dimo, gdje su sedla? Ovdje? Ne? E, najs! E, ovdje imamo što imamo. Imamo ičorni... Ne? Mamut? Ne? Mego... Ne? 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 Trajkite. Spino sedlo, 120. Ma može, ajde vidimo, možete da ćemo spino. A šta ćemo za meso? Nema veze, će ni cepamo tamo nekog. Jao, ja se sećate ovoga, gledajte ovdje. Dragan prvi čuvar kapije, 12. novembar 2023. Bezimen Irva si puta 2, 24. Bilo je ovdje svačega. Tačno 12 dana razlike u 12. mesecu, 2023. minus 11, 12. Slučajnost, ne bih rekao. Možemo da nalazimo spino u ovom ovdje delu, tako da ćemo malo da uživamo, malo ćemo... stamina. A, imamo stamina, nice. Nice, nice, nice. Ej, vidi ga! Stvorio se! Nice! Dobar dan! Koji si level? Koji si level? Ohohoho! Bog me pogledao! Rekao je, MacoLa je veti ga spino! Eto, pošto me Bog pogledao, ja ću sad da ga ubodem! Šta je ovo, bre? Bešte od mene! Mrš! Ej, Dilo! Ej, beš! Nerviraju me ovi visoko, ovi letači gore. Ču da ga šarnem! E, skloni mi se, skloni mi se. Mangu P1, mrš! De, okej, evo ga spido. Koja je? Nema toga! Ma, nema toga, bre! Mrš! Evo ga spido. Nice. Mora sve da se zakomplikuje. Ne može ništa bude lagano. Ajde, jesam stavio tu boju... Bože. Ha, ha, strelica sam zaboravio! Joj, živote, joj, nazad u bazu. Da, dobro, idemo nazad, ajde, nema veze. Možemo ovo da pripišemo na iskustvu. Kakav danak na iskustvu? Da, di onaj spinom sada ga satremo malo. I one galebove fucking da pobijamo sve. Di si spino? E, neko ruši drvo, jedno ga tamo je. Odlično. Vidi sad ovako. Prvo da isključimo bojevu municiju i da se prebacimo na tranquilizer rifle. Eno ga, ha, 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 sad si moj boži. A s kim smo to juri, čovječe? Ja sam ga šarda, ja sam, yeah. Ha, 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 što je brz? Što si brz, bre, toliko, bre, alo? Što si agresivan?
zaglavila mi se puška. E, mnogo su svi nešto agresivni danas. Ajde brš! Dobro. Kako si to pojao, čoveč? Beši bre tamo bre, da si normalan. Brš! Da. Tako ti to... I sad će mi priđi neko sledeće. A šta se od... A mislim da se oči neke tamo pojavile, da nije... Trodot možda! Kake sam sreće. Nemoj dira štrajka! Nemoj dira štrajka, ne! Dobro, ne vez, ajde. Pa jesam te rock... Alo! Ja volim old school da tučem, razumiš? E, to je to, ima još vremena. Ima još vremena. Samo da ga ne ubije trajkić, razumiš? Nego on šore na njega i to je to. Dođi vamo, alo! Mangupe, mangupe, alo! E, to, dođi! To mi kaži! Sad si ga dajemo. Mrš! Čuti tamo! Dobre. Ališ, ajde još malo! Sad ćeš ti da padeš blago meni. O, je! Beži, nemoj da vidiš u vodu, vidi ga da je otišao. Alo! Pa, ne može... To tako, dečko! Alo! Pa važi da nećeš tu da se popneš. Vidi ga, vidi ga, vidi ga što ludi, vidi ga što ludi, mali! E, da li možeš se udavi u vodu ako padne, a? Bože. Pa je počeo da ludi. E, to, to, evo ga, evo ga, evo ga! Gde si? Alo! Vidi ga. Moram da imamo za njim, ne vredi. Izgleda je poludeo, malo gospodin. Nešto mu nije dobro baš, ja bih rekao. Alo, Spinče, di si? Zoki! Uhu! E, nemoj da bižiš toliko, stani bre! Stani bre! Gledaj. Stani tu. Alo! Vidi ga kak, vidi ga, vidi ga, vidi ga! Aaaa! Pregazi me. Pregazi me čovjek, vidi. Alo! Bože! Šta su mu radili bre, pa je ovako divlji. Alo! A di si pošao? Stadi, gledaj, gledaj tišo, pogledaj ga. I sad će mu padat torpo, zato što se... Vidi ga, vidi ga. Gubi se ko Kiro silu vektar gibanice. Stani, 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 stani. Pogodak! Ja, zagledaj mi puške. Vidio, vidio! Koliko ima ovoga? Gde? Fuck! Što bi bilo jednostavno, je li tako? Što bi bilo... Gde ćeš tamo mi bazati pilu? Alo! Vidi ga. Alo! A raste torpor, maco! Gde? Jesu ovo meni dešava? Vidi ga. Kuku, majko, ovo je lud! Gde ćeš? E, e, tu si pao! E, nećeš dalje odatle. Alo! Ne! Fuck! E, šta ti je život? Šta ti je život? Daj! Jao, Bože! Jao, šta mi radiš? Nemoj da mrdeš odatle. Nemoj da si mrdo. Bože, šta ti je ARK? Da moguće, ajde, ajde, padni, padni, padni više. Ah, hvala Bogu. To, nije mogo bolje da padne. Ova jadna... Samo što nije ubrela, što se kaže. Jao, Bože. E, ne vez, imam ovu pticu pored. Joj Bože, dobro, nije bitno. Ajde, stani tu. A da. Ovo je bilo blizu, ljudi, ovo je bilo blizu, ali to su one čari ARK-a. Tako je lepo temovati životinju bez zamke. Zar ne mislite vi isto? Da. Gde si spino, sad bi ti rekao šta, nego neću te rimujem, ajde sad. Da. Baci mi Rexa. Molim! What?
Aoj, ne, nešto mi se izbagovalo. A, joj, ajde da džaba. Daj, pojedi ga, pojedi ga, pojedi ga! Ne. Joj, bože. Mogu odasleti, mogu, ajde. E, bože. Au! E, najs. Okej. E, najs. Eto ga spino. Ovo je bilo malo komplikovano, ljudi. Ja inače imam jako fin glas, ali jednostavno ponekad poludim. Jesi čuo nakazu? Da. Da. Da, ponekad pričam sam sa sobom. Između ostalog. Yes! Jevo ga, Spino, moj ves... da, Spino. Nice, gde si? E, da vidimo sa šta si dobio. Da, kao što sam i rekao. Ja, baš, 35 pojepad. Pa dobro, ajde sad, nisi nešto, ali nije ni da nisi nešto, tako da... Ti metnemo sedlo, ovog ću stavim da me prati, a mi će možda prođe buda, a? Spino! E, možemo, možemo, ajde, prođi, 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 prođi. Da! Ne možemo, naravno, kad si smotan da ne možemo da prođemo. Tupane, tupane, ajde, možeš dole! Aha, ne, opet mi se... Bože, otvori se. Dobar dan u Hidden Lakes, Spinoa! Spinoa! Dobar dan, hajde, Leksa, Spino, a, Spino, a, da. Nek dođe neko da mu zvizne šamarči, dođe vamo, dođe vamo, dođe vamo. Sok! Pogaj ti šamari, to si ne, ko da ga budakom opalio, vidio ovaj, dobar dan, o, parasaur. Šuk! Brš! To je to. Yeah, baby! Inače, to je bilo sve za ovu epizodu. Ako si video, svi da obacite like, ako nije, da mu radite ništa, palac od dole, nije dugme za download i... Aha, ljubim vas MacoLa. Ćao, ćao! Dođi to telu po šumari sad, dođi ovo! Dođi! Mrš!